Onda stojiš uz mene rame uz rame, bre. Razumiješ? Znači, je tako? Obrati se. 2 godine preginem, bre, razumiješ, znači prozivam ih, razumiješ, na svakom koraku. Razumiješ? Znači, ne bojim se, razumiješ, znači nije mi svejedno, ali radim ono, znači šta smatram da je pravilno, razumiješ, i ispravno, i časno, i pošteno. Kako se zove? Ti očekuješ da ja sad dođem, razumiješ, ovdje izginem, razumiješ, u Beogradu, i ti onda dođeš, ja sam sad od danas sam vaš recept. Ne možeš, druže. Hoću da siđeš među nas, narod, da prihvatiš i ti krst, razumiješ, koji nosim i ja, i svi ovi borci koji se bore protiv ove vlasti, i da kažem sutra, on je bio samo u prvim redovima, dostojan je da bude predsjednik, razumiješ? Znači, neću više se krije, znači, zaista danas, sutra, objavite, razumiješ, ko je na tim listama, da podržimo, bre, svi, bre, da se gine, bre, za taj narod. Šta je bilo, bojite se da će vas prozivati, bija, da će vas hapsiti, razumiješ, što se, a bojim se, ja jebem u sunce, mu jebem. A opet kažem ono što mislim, ja tako, opet stanem ispred naroda, izjavim, razumiješ, to izjavim, razumiješ, znači, jesmo mi došli od danas da se bojimo, ili da im pokažemo da ih se ne bojimo? Svi smo da ih pokažemo da se ne bojimo, razumiješ, dok ćemo se bojati više, razumiješ. Znači, apelujem na sve ljude koji će biti na tim listama da izađu na nas i da kažu mi ćemo vas predstavljati, razumiješ, znači mi ćemo krenuti na njih. Kako ćeš sutra duže da ih hapsiš ako ih se danas plašiš da im kažeš ko si, šta si? Jel' tako? Kako naroda veruje sutra u tebe da ti imaš neku snagu i moć, razumiješ, i odlučnost da im se suprotstaviš ako ih se plašiš koliko? Do 5 do 12, pa kad je u 5 do 12 izađeš, pa kažeš evo ja sam tako. Kažeš šta bi bilo da ti dobiješ mikrofon? Tako je, nemoj da ja danas uzem mikrofon. Uzmi, brate, uzmi malo da podigneš masu. Razumem, da idem u stana u Srbiji. Nije samo u Srbiji, da se prošli sve do Bosne, do Makedonije, Slovenije. Znači ti ja recimo ustanak. Da krene naše proleće, bre, razumeš, znači, kako nabeše ono proleće tamo ide, u Aziji, razumeš, ono, pre par godina, razumeš. Ovo da krene, sad, evropsko proleće. Ide gaz, mato, ide gaz. Nismo ni sumnjali. Ja sam od one nesrećne generacije 55. 65. što je sve ovo zabrljalo. I moramo da ispravimo našu grešku u ovoj omladini i da pomognemo. Jer nije fair da oni spaštaju za nas. I zato pozivam sve moje generacijske prijatelje 55. 65. koji nismo hteli čizmu nego slobodu sada da dođe da izbriše do te greške. A ne da naša deca nam ispravljaju. Jer nije korektno, nije ljudski, nije ni fair. A ja znam da moram i volim da budem uz njih jer ja se osjećam mlađim kad sam uz njih. A to sam i dokazao, svo moje putovanja i sve moje intervjue koje sam vam davao upućeni su njima i zato do kraja njihov lala je uz njih. Čekaj da staniš. Mogu i ja s njima, molim te, samo s njima. Mogu hvala, Došla je na protest i evo želi da pošalje poruku, izvolite. Kako se zovete prvo? Ja sam Ljubica Kuporeli Ljuba iz Novog Sada, živim u Budimpešti 3-4 godine. Žao mi što sam morala da odem, a želim sve najbolje našem narodu, Valna, koji puno radite i dajete nam neku istinu, da shvatimo mi koji smo napolju, da nije sve tako strašno i da nismo sami, da smo zajedno, a mi smo uz vas. Hvala vam puno. Dobar dan, samo da kažem jednu jako bitnu stvar. Momci koji su ovde, što kaže, koji predstavljaju pravoslavlje i Srbiju, pravu Srbiju, ortodoksnu, su mi upravo rekli da neko od ovde nekih organizacija prilazi i da im smeta što drže ikone ovde, što se cikaju. Da li bi prišli momcima da ih pitate koje pitanje, da vam oni potvrde i sami nešto na tu temu? Veoma sam potrešen povodom toga. Momci, da vas pitamo samo pomažemo. Neprijatnosti neke koje ste imali ovde sa nekim grupacijama. Da li je istina da su vam prilazili neki stručnoglavci, ovde neki žvaloši bavi? Kao neki od organizatora, nemam pojma, iskreno došli šta su vam rekli? Da šta radimo na centru, kao ne smijemo da stojimo uopšte na centru ovdje, nego da se sklonimo sa strane uopšte. Da se ne gleda ikone. Da se ne gleda ikone.
Slobodno braće, ova braća su s nama od prvog protesta sa barjakom Cara Lazara i ne samo na ovom, nego i protiv gej parade i za Kosovo i Metohiju, tako da verujem da 80-90% ovih ljudi da im ne smeta. Sigurno što ste ovdje. Hvala vam što ste tu. Hvala vam što ste tu. Da vraćate narodu normalu, da se poštuje kako se zove pravoslavlje, Srbin, pravi Srbin, kako se zove, a ne balaburdija neka što kaže, šabanerija i pederluci u vladi. Kako se zove? Kupaj, ide gaz, bato. Svaka vam čast. Vaskrse. Vajstinu Vaskrse. I Srbija sa njim. I Srbija. Tako je.